Dobro došli u novi klip i prvo pre nego što prestim motor da ne misli da sam ga ja vozio ovako, ja ovako nikad ne vozim, već ga je dovezao moj prijatelj, a ja ću samo da budem domaćin. Da predstavim ovaj motor. Evo sad upravo je prošao jedan MXR. Ova mašina ima 1158 kubika i 170 konjskih snaga fabričkih. Konkretno na ovom modelu ugrađen je i Akrapović, naravno u ovlašćenom Ducatijevom servisu, znači originalna grana, izduv i slip-on. Automatski, mislim, onako koliko mi znamo iz iskustva, da je dobio veći obrtni moment na nižim obrtajima i verovatno malo je drugačiji taj raspon od 8750 do 12000 iz razloga što je urađena i mapa u ovlašćenom Ducatijevom servisu. To se zove Evo mapa. Dakle, 1158 kubika, motor V4, 170 konja na 10.500 obrtaja, maksimalni tork mu je 125 Nm na 8750 obrtaja. Suspenzija mu je naravno semi-aktiv ili aktivna suspenzija Öhlins. Odlična je, sportska je suspenzija. Pneumatici su 17-ice su obe. Profil prednjeg točka je 170, 20, 17, a zadnji je 190, 55, 17. Težina motora, zavisnosti da li je pun tečnosti, zavisnosti da li je prazan, otprilike 186 kg prazan, 239 kg sa svim tečnostima. Ono što je zanimljivo je da je ova mašina poprilično sportska, dakle ovo mogu da kažem da je Pandam XR-u. Ono što ja znam jer sam ga probao, da je položaj sedenja izuzetan. Vibracije su barem meni skoro nepostojeće. Jedna od stvari koja se meni mnogo sviđa je ovaj mali kao džepčić, bukvalno, gde možete da ostavite ključ, mogu da stanu, može, neki mali telefon, nebitno, ali ovde je moj prijatelj izvukao punjač koji je direktno vezan za ovaj quad lock i sad recimo kad stavi se telefon na quad lock, imam dugmence gde može da se uključi i isključi punjenje telefona, što je jako dobro. Odavde je izvučena struja, mogu da stanu i neke sitnice. Ovaj model generalno, što se meni dopada kod Ducatija? Položaj sedenja. Ja sam sam rekao, kod mene na reliju je izuzetno dobar položaj sedenja. Međutim, ja moram da kažem i na Pikes Peaku da je isto tako dobar, izuzetan. Prvo, znači, evo ovako, znači možda kad bi poredio sa relijem ili multistradom, malo je položaj nogu pomeren ka nazad. Nije kao na KTM-u Super Duke GT-u. Tamo su noge baš bile skroz nazad. Ovde je taj položaj poprilično, naravno sad, opet kažem, izvinjam se što ovako predstavljam, ali ima i za to razlog, jer vidjet ćete i kasnije u nekom od Reelseva zašto sam ga baš ovako predstavio. U svakom slučaju, generalno vidite položaj nogu kad sedite. Noge su skroz uz tank. Tank se širi odozdo na gore. Dakle, nije recimo kao kod KTM-a ili kod GS-a gde noge moraju da vam stoje ovako. Znači, bukvalno vam je tank, nekako je jako ergonomičan motor. Napravljen je baš da noge idu tu i tu imate dobru zaštitu od vetra. Kad sedite na motoru, samo blago ste malo nagnuti napred. Znači, nije ono, recimo, da ste nagnuti kao kod Air motora ili recimo kod nekih Nakeda, već je položaj sedenja poprilično onako, ja kažem, malčice jeste sportski, ali dalje ste uspravni. Šta to znači? To znači da motor za duga putovanja je itekako udoban. Recimo, išli smo svi zajedno, zadnja vožnja što je bila, vozili smo se bukvalno nekih 1300 km u 2 dana, išli smo za Crnu Goru, išli smo za Albaniju, vratili se nazad bez ikakvih problema. Isto tako vozili smo i suvozače, suvozačice bez ikakvih problema na zadnjem sedištu. Ajmo samo da pokažemo komandnu tablu, da ne stoji ovako. Dakle, šta imamo ovde? Isto klasičan Ducatijev meni. Dakle, prošli smo već kroz meni, imamo znači kompletno sve što nam treba, znači cruise control, znači on ima radar,
ima direktno muzika može da se bira sa osnovnog ekrana, kao i pozivi telefonom. Sve to klasično, sedište grejanja, sada ne nabrajam, to su neke opcije koje se dobijaju iz Ducati. Ovo je jako zanimljivo Ducati Connect. Ja ga koristim kada idem, recimo kad hoću da mi telefon ne bude ovde, kada ostavim telefon sa strane, iz Ducati Connect puštamo muziku i pratimo Sigic mapu koja izgleda savršeno na Ducatijevom ekranu. Isto tako šta ja preporučujem i šta mi svi koji vozimo, da kažem Ducati je moje društvo, uvek nam stoji, znači na početnom ekranu koliko smo prešli trenutno kilometara i pritisak prednje i zadnje gume, a to znači imamo senzore pritiska na gumama, na pneumaticima. Dakle, još jedna stvar koju možemo da podešavamo, što ja volim da se igram i zezam, ja sve podešavam, vrlo često onako menjam ta podešavanja, je riding mod. Znači, mi imamo ovde nekoliko riding modova u odnosu na rally. Ovde imamo race, evo, koji je isključivo, kaže, ništa nije isključivo, ali predviđeno je da bude mod za stazu. Znači, imamo race, to je još jedna dodata mapa gde je najagresivnije mogući mod vožnje. Sport, evo, već ovo drugo imamo, znači i ja na reliju, touring, evo, urban, evo, s tim da ja imam umesto race, evo, imam mod za off-road. Ali vi, šta je dobro, što ovde sve možete da podešavate kako vi želite. Znači, vi možete i u sport modu da oborite snagu motora, recimo, da bude slabija. Znači, to su te neke mape i omogućavaju veliku prilagodljivost. Ono što sam hteo da kažem je da, naravno, mislim, M1000X serije i drugačiji koncept motora. Poređenje sa S1000X serijom, oba motora su dobra. Ja sam vozio i imao sam svog XR-a, smatram da je to izuzetan motor. Stvar je preferencije. Recimo da je Ducati kao Ducati, ta neka ergonomija i upravljivost, to mi je jedna, da kažem, pozitivnija strana u odnosu na XR. Sad, ko voli malo više taj racing tip, njemu će možda više odgovarati XR, jer to je red na 4 cilindra motor. Ovo je ipak UV, znači malo je tu drugačiji taj neki raspon. Ko voli zvuk? Zvuk Ducati je fantastičan, ali XR ima možda čak i još bolji. Ali sad je opet, kažem, to je stvar preferencije. Ono što je dobro i što ja volim kod ovog tipa motora, jer ovo je pravi sport touring motor, što možemo i kofere da stavimo. Znači, postoji nosač koji se nakači, imamo centralni kofer i dva bočna kofera. Koferi su jako kompaktni, ne štrče previše, a to automatski znači da i kad se vozite motorom po gradu možete lepo da manevrišete između automobila. Prednost je što i na reliju kao i na kako se zove, na Pikes Peaku motori ne prelaze širinu kormana. To je jako bitno da se kaže. Znači, širina kormana vam je najveća širina na motoru. Razlika u odnosu na moj reli je, recimo, što se kormana tiče, što je ovde korman centimetar uži u odnosu na korman kod relija. Motor se ponaša jako dobro, pri većim brzinama je stabilan, ulazak u krivine jako precizan, kao i svaki Ducati. Ja ne mogu se žalim, ja evo vozim relije s 19-icama, je kao šestar. Recimo da sam, sad kad sam se vraćao pre neki dan iz Novog Sada, sa devojkom sam bio iza i bukvalno sam opet ogulio fuzaster i to, ali vidite, to i na ovom motoru lako dođe do fuzastera. Ducati kao Ducati je tu izuzetno precizan i ono, da sada ne bismo dužili 100 puta, sad ćete vidjeti malo, osjetit ćete taj zvuk, vidjet ćete kako se ponaša. Neću ja da ga vozim, jer nemam opremu, već će da ga vozi moj prijatelj, a u svakom slučaju neko ako se odluči da kupi Ducati, a voli taj neki, da kažem, fazon kao što je S1000XR, ovo je odličan izbor, verujte mi. Do narednog klipa, veliki pozdrav, Šone.